45-godišnji Fitim S pre 4 dana usmrtio je svoju suprugu Bekimu S i njihova 2 sina Ardita i Rustema, a zatim izvršio samoubistvo u dvorištu porodične kuće tako što je sebi pucao u usta. Prema pisanju kosovskih medija sumnja se da je svađa oko razvoda bračnog para bio povod za ubistva i samoubistvo. Ovaj zločin dogodio se 30. decembra u selu Požaran na Kosovu, a 4-člana porodica došla je tu za praznike. Oni su dugi niz godina živeli u Švajcarskoj. Te večeri policija je obaveštena da su se čuli pucnji oko 18 časova, a policajci su se nedugo zatim pojavili na licu mesta. Komšije ove porodice iz Švajcarske rekle su za tamošnje medije da je ovo veliki šok za sve njih, ali i da nikad nisu sumnjali da Fitim može tako nešto da uradi. Tužne vesti obišle su takođe i društvene mreže na kojima se prijatelji i poznanici opraštaju od članova tragično ubijene porodice. Inače, kosovska policija želi da sarađuje sa švajcarskim vlastima kako bi se lakše razjasnile sve okolnosti zločina. Prema prvim informacijama, niko iz porodice ranije nije bio poznat policiji zbog nekih prekršaja ili nasilja. Tela 4 članova porodice prebačena su u Prištinu i naložena je obdukcija.